Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas mesim ili pripremam lepo, mogu slobodno reći, dekorativno pecivo. Kako ja to sve fino pripremam, ostanite sa mnom do kraja, poštovani moji, i vidjet ćete. Krećemo odmah sa radom. Za početak bit će nam, ovo je brašno ispred vas i mene, sve ukupno 600 grama. Tu ću dodati 40 grama svežeg kvasca. Biće nam potrebno 400 ml mlakog mleka. Evo, pokazat ću vam da vidite, samo trenutak, tačno da vidite. Evo. I tu ću dodati nekih 100, zatim jednu ravnu kašičicu, ajde da kažem dve kašičice, dobro onako šećera. Sve ću lepo promešati i ostaviti da se kvasac aktivira. I nakon toga nastavljamo sa radom. I evo, dragi moji, drage moje ženice, kao što vidite, kvasac se aktivirao i tu ću odmah ubaciti jedno jaje, što nam koka daje, i malo ću ga ovako ulupati u aktivirani kvasac. Eto tako. I sada, naravno, dodajemo i soli. Sa strane gde je brašno, jednu ravnu, supernu kašiku. Dodajemo preostalo, naravno, mlako mleko. Evo, 100 ml sam ubacila kada sam stavila kvasac, ostalo je još 300 i evo dodajem sada. Pomislit ćete sada na 600 grama brašna, 400 ml mleka, to je mnogo, ali verujte da 600 mora da je bukvalno onako mekano, vidjet ćete i sami kada krenem sa mešanjem. I to ću sada s početka ovako špatulom fino, lepo, kružnim pokretima da sjedinim, znači brašno i mleko. I idemo sada. I evo, sada fino, lepo, iz ove staklene činije izbacit ću testo koje je, naravno, kao što vidite, baš onako poprilično mekano. Evo odmah. Odvaja se lepo. To vam je prvi znak da je testo onako baš kako treba. Tako. I sada nastavljamo dalje sa radom kada sam testo izbacila. Dodajem preko testa, evo pokazat ću vam da vidite, 30 grama otopljenog maslaca. Ovako. Slobodno unutar. Ovako. I sada krećemo sa mešanjem. 30 grama je sasvim dovoljno. I krećemo sada. Kreće prvo malo nezgodno, lepi se i kako sve više ovako ga okrećemo i naravno izudaramo, testo dobija lepu teksturu, vidjet ćete na kraju. Ništa dodavati neću za sada, apsolutno ništa. Eto. I evo, pripremila sam drugu staklenu činiju, evo ga testo, znači i dalje onako fino mekano, dodat ću jednu ravnu kašiku ulja. I naravno četkicom primazati ovako do gore. Uzimam sada testo. Možete rukom, možete špatulom. Evo da vidite. Ili jednostavno lakše vam je ovako da pouljite malo prste. Opet se uzima ovako retko, vidite sami. Eto tako. Odozgo malo ulja i jednostavno samo ovako utapkate testo. Dobro sam umesila, videli ste sami. Prekrijete folijom, najlonom, zapravo kesom za zamrzivač i krpom, i ostavite da testo fino, lepo naraste. Eto, to vam je cijela priča.
Znači, nisam htjela ni ništa, apsolutno sve onako kako sam ja radila, tako sam i pokazivala. Sad nisam htjela da čistim s ove strane da se ne vidi da je testo mekano. Ne, nego da prosto vi vidite, evo prekriću krpom. I sada ostavim, sada naravno testo mora fino, lepo da naraste. Evo, drage moje ženici, poštovani moji pratioci, kao što vidite, testo je naraslo. Puljila sam malo ovaj radni deo i sada ću naravno da izbacim vazduh iz testa. On je, verovali ili ne, pun mehurića. I evo, lako se vadi. Znači, ono što je ostalo malo testa, to se fino, lepo očisti i bez problema. Evo, pogledajte. To je to. I sada jednostavno krećemo sa pripremom. Evo, prebacit ću koji put. Tako, znači testo je baš, baš onako mekano i treba da je tako. Okrenut ćemo sa druge strane i naravno ovako dlanom razvući testo u obliku pravougaonika. Idemo. Bez brašna, bez ička. I evo, kao što vidite, razvukla sam testo rukama, nije bilo potrebno uopšte, za ovako pecivo nije potrebno klagija. I sada, jednostavno, pokazat ću vam da vidite, evo, nekih 40 do 50 grama ovog otopljenog maslaca na sobnoj temperaturi, premazat ću preko testa. Svud ovako. Mazalice za mazanje maslaca, bebo. Nakon premazanog testa maslacem, sada ću lepo da preklopim. Ovako, znači, savijemo, samo prebacimo testo i lepo ovako ivice sastavimo. Opet dlanovima se poslužimo i lepo fino napravimo da su nam ivice ravne. I sada krećemo sa sečenjem. Zato vam i kažem, trudite se da vam ivice, da su vam ivice ravne. Evo, povući ću da možete da vidite. Evo. I sada krećemo sa sečenjem tračica. Evo, otprilike za dva prsta. Krećemo odmah. Ovo vam je bukvalno rad kao ono sa štapićima. Sa slancima, eto. Oni slani štapići. I onda ovako uvijemo. Čekajte, ova strana mi još nije onako kako ja želim. I evo. Eto. Bitno je da se sastavi dobro. I evo. Sve tako do kraja. Ja kažem vam, brzo se priprema, a izuzetno je dobro pecivo i treba da je lako mekano kao što sam ja pripremila. Ja sam mogla sada sve fino, lepo da to obrišem, da se ništa ne, ali ne, prosto da znate da testo zahteva baš da je mekano, mekano, mekano i ja radim onako prosto da me ne bi grizla savest da se to sve lepo vidi. Idemo sada dalje, ostalo nam je još malo da uvijemo i posle toga još malo da se premaže ovim jednim žumancitom i onda se peče.
I evo, poštovane moje ženici, dragi moji bratici, kao što vidite, pecivo je spremno, fino, lepo uvijeno. Pripremila sam jedno žumance i tu stavila dve kašičice jogurta i sada ću svako ovo pecivo, ili zapravo testo, još uvijek nije pecivo, premazati i od ozgo staviti malo susama. Rernu ću odmah uključiti, evo čujete, i peći ću nekih, na 180 stepeni, nekih 25 do 30 minuta. Eto. Verujte da je vredelo ovako mekano, fino, da se zamesi i da se pripremi, jer stvarno je kvalitetno. Sve više brašna, onda to postaje onako, kako da vam kažem, kao pogača. Nije to to, već da je ovako kako sam ja zamesila. I evo sada, da ne bismo gubili, da ja ne bi previše pričala, ovako, pokazat ću vam da vidite, evo dozgo malo susama, dok se ova rerna zagreje, znači na 180 stepeni 25, najviše 30 minuta, sve zavisi kakve su vaše rernice. I posle toga se vidimo na degustaciji. I evo, poštovani moji, drage moje ženice, drage moje carice, kraljice, lavice, drage moji pratioci, kao što vidite, ovo predivno pecivo koje je mekano zamešeno, kao što ste videli, naravno, kao što ćete da vidite, je na stolu. Ovo je nešto neverovatno, verujte mi. Evo, ja ću sada jedno ovako da... Pre svega moram da vidite. Znači, ona je toliko mekana da je kao duša. Evo, uzet ću ovo prosto da vidite, pošto sam ovo, evo, vi. Bez pritiskanja, prosto duša od testa. Pecivo je fantastičnog ukusa. Verujte. I pritom je samo po sebi i lisnato. Ne onako kao kada, ali ima, verujte mi da ima, evo, kao spirala, pogledajte. Ukus je neverovatan. Eto, to mogu samo da vam kažem. Eto. Ovako, ako želite, možete i kiflice da umesite šta god, samo da je mekano testo, naravno, i mleko, što više da se stavi, sa manje brašna, i dobit ćete bilo kakvo pecivo mekano kao duša danima. Eto. Što se tiče današnjeg videa, poštovani moji, toliko. Vaša Leta mojim sestrama i caricama želi svako dobro, puno zdravlja, mojim pratiocima takođe. Od srca želim sve najbolje. Najpre kako vama, tako i vašim porodicama, puno zdravlja. I eto, ako želite, napravite, ništa nije teško, samo kažem, onako zamestite kao ja, baš da je mekano, videli ste, i dosta malo ređe, i onda bez problema ćete dobiti bilo kakvo pecivo da rešite baš ovako mekano i ukusno. Toliko što se tiče današnjeg videa, do sledećeg, možda već i ukoliko sutra. Leta vas sve pozdravlja i ćao!